Pa nažalost nemamo, nemamo pre svega dovoljno radne snage. To je onaj famozni ili čuveni zakon o zabrani zapošljavanja sa nekih 112. To sam mislio posebno da vas pitam, ali ajde, neko uđe i to, to pitanje. Da, da, to nam je trenutno najveći problem. Znači, mi smo iskoristili ovu priliku u saradnju sa KFE-om da dobijemo dva kamiona, rovokopač, cisternu za vodu, nekoliko automobila za majstore i sve to uz donaciju od 30% oslobođeno od carine i poreza, a to je skoro 45% niže od tržišne cene. I to je, znači, maltene potpuna obnova mehanizacije. Tako da što se toga tiče, tehnički smo apsolutno osposobljeni i opremljeni. Problem je radna snaga, gde je vodovod nekada, kada nije imao sve ova sela u svom sistemu, imao 112 radnika, pa je godinama imao 103 radnika, a sada smo 92. To je veliki problem. Bukvalno govorim o fizičkim radnicima, znači ne možete sve mašinama da radite, negde mora i lopata, jer znamo da pogotovo u urbanim sredinama ima mnogo instalacija i tu mora oprezno da se radi, tako da nam je to trenutno najveći problem kada su investicije u pitanju. Sad, ono što izlazi iz svega ovoga, to je da vidimo kakva je leva, kakva desna strana. Dakle, finansijsko poslovanje, Boban Tolić je rekao da će biti ostatak, odnosno prihod negde u dvocifren, desetak, možda neki milion više. Kakva je situacija kod vas? Rok za završetak finansijskog izveštaja i knjigovodstveno je negde tamo u krajem februara, odnosno početkom marta. Dobro, ali vi otprilike znate mi ćemo sigurno imati bar duplo više od komunalca kada je u pitanju dobit, uslovno rečeno dobit. Kažem, sigurno će to biti nešto preko 20 miliona dinara, s tim da na dobit utiču i ove donacije o kojima sam govorio. Tako da, ja sam uvek mislio ili smatrao, i sada to smatram, da javna preduzeća nisu profitabilne firme koje treba samo da prave dobit, nego moraju da posluju pozitivno, a sav višak novca mora da se uloži u investicije. Tako da ovo shvatite uslovno, tih 20 ili 30 miliona dobiti koliko će na kraju biti delimično zbog ovih donacija koje naš zakonodavac tretira kao prihod i na kraju moramo na to da platimo i porez. Dobro, s obzirom da ima brojna javna preduzeća koja posluju s gubitkom, ovo što ste vi rekli je vredno kazati. Jer sad ono što me interesuje, vi ne dobijate od gradske uprave, dakle ne koristite sredstva, sve što uradite, pored ovih projekata i tako dalje, uradite zarađujući sami. Kako je situacija? Koliko su prihodi, koliko su rashodi u nekim ciframa? Okvirno, s obzirom da nemate kompletno... Pa sad razmišljam da li da ovo kažem ili ne kažem, neko će mi možda i zameriti, ali čini mi se od svih... Ne ste okvirno. Od svih javnih preduzeća i ustanova u Pirotu, jedino vodovod ne dobija ni dinara, ni po kom osnovu iz budžeta grada. Što mislim da je dobro i naravno deo dobiti ćemo uplatiti gradu. Mislim zakon, da je to poprilično ovako dobro rasterećenje da onome kome je potrebno da se ta sredstva daju. O ciframa, otprilike govorimo o nekim relacijama prihodi i rashodi, oni se kreću, pošto smo otprilike ustalili količinu vode, da to je 3 miliona 600.000 kubika godišnje koliko se potroši ili koliko se plasira, znači negde oko 250 miliona bude prihod, a negde oko 220 do 230 miliona će su rashodi. To su otprilike relacije, znači nemojte samo ovu dinar govoriti, zato što tek sledi završni račun za ovu godinu i još nije kraj godine, nije sve proknjiženo, ali to su otprilike neke relacije kada je u pitanju vodovod. Ono što treba reći, da javna preduzeća generalno, a ja bih rekao u Pirotu, da zarade nisu visoke, pretpostavljam da ste i vi isplatili ono što je odobreno kao, kako se zove, ta naknada radnicima 20 nešto hiljada dinara, em nemate dovoljan broj radnika, em su plate u relacijama koje su skromne u odnosu na drugi, a napravili ste izuzetne rezultate. Pa nekada je, bar u narodu, čini mi se bilo uverenje da u vodovodu su velike plate, možda nekada je bilo tako. Znači u ovom trenutku... Mnogo toga išlo u plate, da izvine vaši prethodnici. Tako, išlo je možda 50, 60, 70% za plate, pa nije bilo para za investicije. Mi sada imamo ispod 30%... To je domaćinske. Tako je, znači oko 30% učešće naših plata u ukupnom prihodu, što je stvarno ispod svakog kriterijuma. Ono što nije dobro, plate u vodovodu ili prosek plate u vodovodu je niži od opštinskog proseka, od republičkog proseka i od granskog nivou vodovoda. Znači, apsolutno, bilo kako da posmatramo, plate u vodovodu su niže od sve ove
pomenute ovih prosjeka. Jeste podelili radnicima ova što su sindikati tražili ova davanja? Ono što je bilo predviđeno za 2018. godinu jeste podeljeno, jer smo bili u situaciji, ako posluješ pozitivno, onda si u situaciji da to, ali kažem, ne treba radnicima u javnim preduzećima, niti bilo kome, niti nastavnicima, učiteljima, socijalna pomoć, niti solidarna, kako je zovu. Trebaju koliko toliko pristojne plate da ljudi mogu da žive. Dajte zasluženu zaradu, tako, a nemojte pomoć. Evo, bilo bi dobro na kraju, ako imate dobit, da možete radnicima makar dinar da date i da kažete mi smo radili dobro, uradili i ispunili plan investicija, evo svakome makar dinar preko toga. Naravno, svi smo mi u Srbiji, čini mi se, u ovakvu situaciju nekoj koja možda nije sjajna, ali problem je kod nas, ja sam već rekao, malo radnika, onda radnike ne puštamo čak ni godišnji odmor da koriste tokom leta, pa se sve to nagomila i sad imamo radnike sa po 40-50 dana neiskorišćenog odmora.